Blagoslov Boži, dobrodošli. Bog sa nama i uveče. Da ga slavimo i falimo. Haleluja. Amin. Amin. A sad na Bogu nebeskomu. Jeho Bog. Haleluja. Amin. Večeras proučavamo temu koja nosi naslov Biblija i molitva čine naš život svetim. Biblija i molitva čine naš život svetim, da bude svet. Haleluja, amin. Slava, hvala, čast Bogu, dragi prijatelji, za ovo veče. Evo, znači, večeras proučavamo ovu temu zajednički, da slavimo, falimo našeg Boga koji je na nebesima. Haleluja, amin. Hvala, slava, čast Bogu nebeskome za milost njegovu i dobrotu. Amin. Dobrodošli, dragi prijatelji. Bog sa nama i ovo veče. Da ga slavimo, falimo i veličamo. Haleluja, amin. Velika je milost Božja, dragi prijatelji. Evo ja pozivam moje prijatelje. Pozovite vi vaše prijatelje. Dobro večer, blagoslov Bože svima. Eftinči Dimitrovski, Danil Ivanov. Slava, hvala, čast Bogu, dragi prijatelji, braći i sestre, dragi prijatelji, da možemo i uveče slaviti i hvaliti Boga nebeskoga. Evo ja delim naše poučajne Bože reči večeras, da ljudi što više dođu, što više ljudi dođu, da slavimo, hvalimo Boga. Haleluja, amin. Kad imam dva telefona, znači, idemo direktno live, znači uživo, na Facebook i preko TikTok. Evo ga i brat Josip. Dobrodošao, brat Josipe. Blagoslov Boži. Slava, hvala, čast Bogu za njegovu veliku milost. Haleluja, amin. Amin, Daniele, amin. Sveti Duh da nas sve vodi. Uprčuvanje njegove reči, amin. Evo, idemo znači live i na TikTok, samo da napišem temu i tamo. Znači večeras proučavamo temu koja nosi naslov Biblija i molitva čine naš život svet, da budemo sveti, da bude svet život, da imamo svet život. Znači Biblija i molitva čine naš život svet. Haleluja, amin. Ajde da se molimo Bogu, da nas Bog vodi i ovo večer. Haleluja, amin. Oče naš koji si na nebesima, večna ti slava, čast Isusu Hristu, tvom jedinorođenom Sinu, što možemo večeras da te slavimo, hvalimo, što možemo večeras proučavati tvoju reč. Slava ti, Oče nebeski, šta si nas blagoslovi, štiti ovaj dan, šta si bio sa nama, šta si nam dao sve što nam je potrebno, šta si nam dao život i zdravlje. Vodi nas i ovo večer, Bože, u Isusu Hristu. Vodi nas tvojim Duhom Svetim. Izli sada tvoj Duh Sveti na sve nas i pozovi ljude da slušaju, da pazi na tvoje reči, da se spasu, Gospode. Blagoslovi nas večeras da razumemo kako nas Biblija i molitva čine svetim i zašto mnogi od nas nisu sveti iako čitaju molitvu i mole se. Tvoja milost je velika, Bože. Blagoslovi nas ovo večer. Tebe volimo i slavimo, Bože nebeski, Oče naš koji si na nebesima. U Isusu Hristu tebi slava, hvala, čast, haleluja, amin, amin, osana tebi, Oče, amin. Blagoslov Bože svima. Evo tu je Boban Monika, Sony King, Johnny Capital, Fake Ibrahimovi, Put istine i život. Dobrodošli, blagoslov Boži. Proučavamo znači temu koja nosi naslov Biblija i molitva čine naš život svetim. Biblija i molitva znači čine naš život svetim. Haleluja, amin. Evo ja ću sada okrenem kameru tako dobro da se vidi. Znači, dragi moji,
kako Biblija i molitva mogu da učine naš život da bude svet, da budemo sveti, ali nažalost imamo i negativnih stvari. Mnogi koji čitaju, proučavaju Bibliju i mole se, ipak nisu sveti i nemaju svet i blagosloven život. Čitamo 2. Timotejeva 4. glava 7. stih. 2. Timotejeva 4. glava 7. stih kaže ovako Bog. Kaže mi Muharem, dobrodošao, blagoslov Božji. Dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao. Slušate li ove svete reči, dragi moji? Dobar sam boj bio, trku završio, veru sačuvao. Znači, apostol Pavle nam ovdje kaže da je dobar boj bio, odnosno bitku. Zatim šta je uradio? Trku je završio i sačuvao veru. 3 stvari, znači. Borbu vodio. Kakvu borbu je vodio apostol Pavle, dragi moji? Kakvu borbu je vodio Pavle? Šta mislite? Napišite slobodno na komentare, molim vas. I Pavle, znači, kao Božji apostol, kao Božji čovjek, propovednik, starešina, apostol, kaže da je vodio borbu. Napišite na komentare, molim vas, kakvu je borbu vodio apostol Pavle? Kakva je to borba? S kim? Zašto? Kako? Sali, blagoslov Božji, dobrodošao. Finkić, Samen, Denis, Zuhre, dobrodošli, blagoslov Božji. Prijatelji moji, izvolite, napišite slobodno, nije strašno ako promašite, ako nešto pogrešite, ako ne date tačan odgovor. Ridvan Sulemani, blagoslov Božji, dobrodošao. Salomon, protiv greha u tijelu, Salomon kaže, znači, Pavle je vodio borbu protiv greha u tijelu. To je istina, to je tačan odgovor, dragi moji. Bog da te blagoslovi, brate Salomon. Protiv greha u tijelu. Pavle kao prvo je bio Jevrin. Jeste, bio je, tako je, Izraelac po telu. Starešina Ismet, dobrodošao, blagoslov Božji tebi. Duhovno protiv tijela i zlih duhova, tako i Josipe. Točno je i Salomon i ti što to je to. Znači protiv tela. Kao drugo, nikad nije video Isusa. Ok, to je sasvim drugo nešto. Sabi Tamzinski, dobrodošao, blagoslov Božji. Dragi moji, znači zapamtite naš naslov večeras koji proučavamo ovu temu, znači, evo ja ću okrenuti kameru, da svi zajednički gledamo, čitamo naše proučavanje večeras, znači Biblija i molitva čine naš život svet, ili svetim, gdje imamo svet i posvetan život. Ne znam šta se desilo, samo moment. Ne znam šta se desilo sa TikTok, nešto je izbacilo. Samo jedan moment. Da vidim šta se desilo. Radmila, dobrodošla, blagoslov Božji. Šta se desilo sada sa... Išao sam live, znači, i na TikTok. I gledao sam nešto namjerno. Kad sam htio da okrenem kameru. Pa sam prekinuo ljudima live. Ok. Ok, idemo dalje, znači, dobre. Ok, dobre. Znači mogu da idem dalje sa TikTok, haleluja, slava ti Bože. Oprostiti na smetnji, dragi prijatelji, znači ne znam šta se desilo sa TikTokom, možda sam pipnuo nešto nenamjerno. Dakle, idemo dalje i na TikTok, na Facebook je dobro, nismo imali nikakvog prekida. Samo mene da isključimo ovaj zvuk, da kad mi neko zvoni, da se ne sluša. Znači, Biblija i molitva čine naš život svet. Čine znači da naš život bude svet. Haleluja, amin. Prijatelji moji, kao što sam malo pročitao, znači, i kao što ste i vi sami pročitali, dali ste dobre odgovore, Salomon je odgovorio tačno, Josip je odgovorio tačno, znači, dobar sam boj bio. Kakvu je trku završio apostol Pavle? Sada ono drugo pitanje. Napišite, molim vas, na komentare slobodno. Ne bojte se, ako zgrešimo, nije strašno. Mi se učimo. Tu smo da se svi učimo. Ja grešim puno puta u odgovore. Ne znači da ja imam sve tačne odgovore. Znači, kakvu trku je završio apostol Pavle? Šta mislite? Slobodno odgovorite i vi na TikTok, i vi na Facebook.
Исповед каже апостол Павле рекол, умирам сваки дан. То значи да се моле сваки дан да Богу да умире у njemu njegov ja и njegov грех uz pomoć Духа Светога. Значи апостол Павле према Испиту je umirao svaki dan, to je znači trku je završio time što je umirao sam sebi, odnosno njegovo ja, odnosno satanu njemu, halelujah, to je tačno, isto tako, brate moji. Salomon kaže, trku za život na nebu, Bog da te blagoslovi, Salomone, potpuno tačan odgovor, halelujah. Ne znam šta se desilo na internet, znači od jedan put, na TikTok, izgleda sam ja nenamarno pipnuo nešto i izgubio sam signal za TikTok. Prijatelji moji, i na kraj šta kaže, znači, treća stvar, i veru sačuvao. Dragi moji, šta to ovo znači za vas? Veru sačuvao. Cecil Korni, blagoslov Boži, dobrodošlo. Dragi prijatelji, šta to za vas znači veru sačuvao? Kako to da sačuvamo veru? A kako je to mogao Pavle da kaže trka životna, tako je Josipe. Znači, treće pitanje, veru sačuvao. Kako, od čega je sačuvao veru? Zašto? Šta to znači, dragi moji? Ajde, čestujte, napišite slobodno na komentare. Ajde, brate Salomon, izvoli, napiši nam. Prijatelji moji, dajte slobodno odgovor, učestvujte i vi, da ne budem samo ja koji govorim, možete pisati, pošto ne možemo više ubaciti nikoga da nam se pridruži na Facebook, tako kad idemo live, ali bar na komentare možete aktivno učestvovati, ne? Šta znači za vaš veru sačuvao? Kako to veru sačuvao? Sestra kaže, Pavle umirao za Hrista, mi umiramo za ovaj svet. Amin. Tako je, sestro Cecil. Dragi moji, on je umro za ovaj svet i sačuvao svoju vjeru. Oni koji ne umiru za ovaj svet, oni ne mogu sačuvati svoju vjeru. Vi znate koliko ljudi su pali od vere, koliko ljudi su bili obraćeni Bogu, koliko ljudi su prihvatili Hrista za spasitelja, koliko ljudi su se pokajali i predali Bogu, ali danas ih više nigdje nema, postali su ponovo svetski, vratili su se satani kanđe i žive kao sav svet koji ne zna za Boga. Šta mislite, da li je tačno vas? Salomon ponovo nam odgovor na treće pitanje, sveta vijest koja je potkrepljena delima. Amin. Tako je, brate moji, to je ta vera sačuva, znači na taj način, potpuno točan odgovor, halelujah, Bog da te blagoslovi. Dario Babić, blagoslov Boži, Sejat Rašid, blagoslov Boži, dobrodošli. Prijatelj moj, narodi Boži, vi znate Biblija šta kaže, šta nam Bog kaže, mi ćemo to večeras pročitati zajednički, znači prema Prva Korinčanima, znači 15. glava 57. stih, a hvala Bogu koji nam daje pobjedu u Gospodinu našemu Isusu Hristu. Bog nam daje, znači, pobjedu u Gospodinu našemu Isusu Hristu. Ajde napišite sada na komentar, ovo je sada mnogo lakše, pobjedu nad čega, dragi moji? Pobjeda nad čega u Isusu Hristu nam daje Otac nebeski pobjedu. Mi svi trčemo u ovu trku, jel tako? Svi želimo da budemo pobjednici. I ova trka nije kao sportske nastane u takmici ili na šta, gdje svi trču, učestvuju, a samo jedan ili nekoliko njih dobije prvo, drugo i treće mjesto. U ovoj trci nema prvo mjesto, nema treće mjesto, svi su na prvi mjesto koji uspiju da sačuvaju veru, koji uspiju da pobedu, halelujah. Da li ste razumeli? Znači, pobjeda na čega, dragi moji? Ajde, napišite slobodno, molim vas, učestvujte. Učestvujte i vi sada sa vašim komentarima. Na čega nam daje pobjeda Bog u našem Gospodu Isusu Hristu, našem Gospodinu Hrista Isusa? Ajde, na primjer, da počnemo sa nečim što je svakodnevno život. Mnogi me kritikuju kad ja iskreno propovedam i govorim stvari o svakodnevnom životu i probleme koje nas muču. Ali ja neću pobjeda nad samim sebom. Amin, tako je. To je kompletan odgovor, pobjeda nad samim sebom. Ali ajde da uđemo u pojedinost, eto, Cecil je napisala, Bog nam daje pobjedu nad našim lošim pobudama, halelujah, tako je. Nad samim sebom, nad našim lošim pobjedama. Salomon kaže, pobjeda sataninog zlog svijeta, pobjeda nad grehom, halelujah, tako je, brate, Bog da te blagoslovi, halelujah, tako je, braćo moja. Sve tačni odgovori. Dalje, pobjeda na čega? U čemu ovaj svet najviše uživa? Ajde da uđemo malo dublje sada. Ovaj svet pada
u toj stvari, a mi dobijamo pobedu u krvi Hrista Isusa Jagneta na tim stvarima. Koje su te stvari? Ajde, razmišljajte malo i napišite slobodno. Ajde, nemojte da se stidite. Od čega? Niko vas ne gleda, niko vas ne sluša. Napiši komentar šta misliš, slobodno. Ajde, počet ću ja. Mnogi od nas žele ono što je tuđe, što je njegovo. To jest, ne mora tuđe, ono što nema da ima i može i da ukrade, jel tako? Može da ukrade. Nije njegov, nije za njega, ali on to želi imati jer nema novca, nema mogućnosti. Na ovaj ili onaj način, ili na treći ili peti način on to uzme za sebe i čao. Da li je ovo tačno, dragi moji? Da li nam Bog pobedu nad ovom zlom navikom? Svi imamo, nema imunitet. Da se ne pravimo sveti i prepraveni, znate? Budemo iskreni, dragi moji. Bube, pozdrav, blagoslov Božić. Da ne budemo prepraveni da se pravimo sada, mi smo presveti, mi ne grešimo, oni neće. Ne, dolazi to, braćo i sestre, svima nama, i meni, i tebi. Priznam pred Bogom, zašto da krijem? Zatim, koga od, pogotovo mi muškarci, koga od nas ne privlači preljubav? Da, budemo iskreni. Koga ne privlači preljubav? Pa i žene, ali većinom smo mi muškarci tu šampioni, nažalost. Loši šampioni. Zli šampioni. Ali radosna vijest je, kao što smo pročitali, ali Bog nam daje pobedu nad tim zlim željama u Isusu Hristu. Haleluja! Da li smo se razumeli, dragi moji? Nemojte mi se ljutiti što sam iskren i direktan. I odmah svi kaže, on je lopov, on je preljubočinac, Isme zna šta mislim. Jednom sam u crkvi ovdje pre možda 26-7 godina propovedao i mene stavio u tu ulogu i on je kurvar, on je bludnik, on je ženska roš. Samo što sam govorio propoved i stavio mene kao primjer. Ne mogu treću osobu ili drugu osobu, moram mene. Naljutit će se neko, uvredit će se, tako? Prijatelji moji, Bog da te blagoslovi, Danile. Aha, Ismet kaže, pobjeda nad ovog sveta, želja oči, slas i strast. Amin, tako je. Nismo ni žene pošteđene. Nažalost, to je virus greha. I nažalost, svi smo zaraženi sa tim virusom grehom koji nas tera da činimo ono što je zlo, ono što nije po Božoj volji, to jest da prekršimo 10 svetih Božih zapovesti. Ne laži, ne kradi, ne čini preljube, ne ubij, ne iskorišćuj, nemoj da budeš koristio ljubav, nemoj da iskorišćuješ nekoga, nemoj da lažeš, nemoj da budeš ljubomoran, neko što ima ti nemaš, tako dalje. Slabi smo, ali večeras, dragi moji, zato proučavamo ovu temu Biblije i molitva nas čini svetim ili posveću na život. Zato apostol Pavle, šta kaže, ponovo ćemo pročitati ovaj stih, ponavljanje je majka znanja. Čitamo ponovo, znači, a hvala Bogu koji nam daje pobedu u Gospodinu našemu Isusu Hristu. 1 Korinčanima 15:57, haleluja. A hvala Sevdije, Muniši, blagoslov Boži, Leo, legenda, lak, blagoslov želje. To su želje tijela. Tako je, brati moji, sve ovo zaokruženo, kršenje Božih zapovesti jeste želje tijela. Tako je, Solomon. Bog da te blagoslovi. Sačirović Razak, dobrodošao, brate, blagoslov Boži. Prijatelji moji, radosna vese, Bog nam daje pobedu u Gospodinu našemu Isusu Hristu. Da, Gospode, privlači me ovaj greh, onaj greh, ova slast, ona strast. Imam karakter da učinim ovo, da učinim ono, ali važno meni da bude dobro, šta me briga za druge. Ali Gospode, ja se kajem i želim da se promenim. Daj mi pobedu nad ovim zlom u mene, nad ovim karakternom onom, na ovom karakternom manom. I ovo je radosno, znači Bog nam daje pobedu Gospodinu našemu Isusu Hristu. Ali, dragi moji, ta pobjeda je omogućena skupocenom krvlju Hrista Isusa i ovisna je, znači to je uslovna, zavisna je od zajednice sa Bogom kad proučavamo, da li proučavamo njegovu reč, da li imamo Bibliju za duhovnu hranu, da li imamo zajednicu sa Bogom u molitvi, da slavimo Bogu u molitvi, da imamo odnos sa našim spasiteljem. Vi se sjećate, proučavali smo, znači,
Прошле седмица смо проучали, значи, молитва, па затим Библија, како нас одржавају да будеме у заедници со Богом, како нам тоа да ја победу, а вечерас се тоа, значи, завршно да тоа заокружимо. Ово е као трети дел тих претходних две проповеди. Кантурова Медин, благослов Божи, добродошла. Лилена Јесус Фолгер, благослов Божи, сестро, добродошла. Пријатели мои, народе Божи, слуге Божи, ако ти проучуваш Свето писмо, ако се ти молиш Богу, логично, нормално, према свим законима, не е могуче да ти не будеш свет човек. Не е могуче да ти се не посветиш. Не е могуче да ти постанеш нови човек, да будеш сличен Христо Исус. Али, нажалост, знам, ја лично знам, верам да и ви имате таквих негативних примера. Познам ljudi кои 20, 30, 40 година проучавају Свето писмо, редовно иду в цркву, моли се, клањају се Богу, певају Богу, признају Христа за Спасителя, никакво посвечение, никакав свеж живот, исти су и после 40 година након што су познали Христа, они исти стари люди критикују, оговарају, искористјавају луѓе околу себе, да има он. Пазите, искористјавање е велико зло, драги мои. Искористите некога, он има, узет му 100-200 евра, да видим, да имам ми боле да проđemo, да имам на страну, да имам, да обезбедим. Библија каже, искористуваш, че исто не чучи у Царство небеско. Читате Откровение, не лажи. Затим, то чини христјани, то говорим нама, кои се зовемо Христовим именом христјани. То чинимо и ми, не говорим за светски луѓе, за атеисти, за безбожни луѓе. Говорим за нас кои веримо у Свету Божју реч. Читамо Божју реч, проучавамо ја, истражуемо, знамо ја можда чак на памет, пуно у ној тога. Молимо се Богу, кланямо се Богу, славимо Христа, певамо о Богу и на крај никакве промene, исти као оног дена кога смо познали Христа. Какви смо дошли ка Христу, такви смо и остали. Нажалост, такви люди не чују Царство небеско. И затоа вечерас треба ово да се сватимо и да прихватимо, да треба да дозволимо Бог да нас промени и наново роди и посвети, да будемо свети. Jer bez posvećenja niko neće vidjeti Gospoda. Josip kaže, ja ne umirem za ovaj svet, ja umirem sebi, a živim Hristu. Amin. Bog da te blagoslovi, Bog da te blagoslovi, umri sebi i živi Hristu. Amin. Svi to mi da uradimo. Salomon kaže, nisu svukli staru odobnost. Tako je, brate, nažalost. Nažalost, mnogi od nas nismo svukli staru prirodu, nismo svukli staru podobnost. A to može učiniti samo naš Spasitelj Isus Hristos. I zato čitamo kako da to učinimo, kako da se prerodimo i nanovo rodimo, kako da budemo, da ne budemo više to, da svučemo tu podobnost, da svučemo od nas taj karakter, taj satanski karakter. Čitamo, znači, Kološanima 3. glava od 12. do 17. stih. Čitamo, znači, u Kološanima 3. glava od 12. do 17. stih. Znači, da bi ubile naše ja i svukli tu staru odobnost, mi moramo da se obučemo u šta? Obucite se, znači, kaže, u milosrdno srce. Imaš li milostivo srce? Da opraštaš, da budeš ponizan. Imaš li srce da budeš dobrostiv, da budeš ponizan, da budeš blag, da budeš strpljiv, da podnesiš druge, da imaš mir Hristov. Imaš li toga u tebi, brate moj i sestra moja, čovječe Bož? Zato kaže Božja reč, podnesite jedni druge i mir Hristov neka upravlja srcima vašim. Reč Hristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. Amin. Pazite, reč Hristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. Vidite li, kad proučavaš Božju reč, ta treba da živi u tebi, da deluje tebe, da se promeniš, da budeš sličan Hristom. To je znači Hristos da živi u tebi, reč Hristova, Biblija, Sveto pismo. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljajte. Znači da budemo poučeni Svetim pismom i da se urazumemo. Kako? Psalmima, hvalospevima, pesmama duhovnim, od srca pevajte hvalu Bogu. Sve što god rečju ili delom činite, sve činite u imenu Gospoda Isusa Hrista. Haleluja. Sve što god znači činite, rečju ili delima, činite sve u imenu Isusa Hrista. Sada, dragi moji prijatelji, znači ako ja ili ti koji želiš da služiš Boga, da budeš spašen, da večno slaviš Boga nebeskoga,
Ako znamo da iskorištavamo ljude, prijatelje, braće i sestre, na bilo koji način, ako znamo da lažemo da bi iskoristili nešto na našu korist, ako znamo da kritikujemo ljude, ako znamo da ogovaramo ljude, ako mrzimo nekoga, ako ne volimo nekoga, da li ćemo biti spašeni? Da li ima mjesta za nas gore na nebesima i u vječni život? Ajde sad uđemo malo dublje u ove stvari, to jest u naše telesne želje. Rekli smo malo pre, jedan deo telesnih želja, ne, preljuba, laženje, ono, i tako dalje, blud. Ajde sada za zdravstvene navike. Da li ste vidjeli čovjek da se rodi sa cigarom u ustima? Da li je Bog stvorio Adamu i Evu sa cigarom u ustima i nas koji se rađamo, znači toliko hiljada godina, da li kad se rađamo nam je potreban tutun, to jest duhan, tabako, ne? Da li nam je potrebno, znači, to zlo, to strašno zlo, cigaretu u ustima? Ne mogu da zamislim čovjeka Božeg ili čerku Božju sa cigarom u ustima. Nemojte mi se ljutiti, moram vam reći istinu, dragi moji, pa me mrzili, ogovarali i napustili me. Hajde, recite mi, kako bih ja sada vama izgledao ovdje da, ne dao Bog, da uzmem cigaretu, zapalim i govorim vam o Bogu, a odavde kadim. Kao što Slovenci što kažu, zabranjeno kaditi, to je zabranjeno pušenje, ali oni imaju onaj pravilni, istinski, znači govor, rečnik, zabranjeno kaditi. Jer kadine, kome se kadi? Bogu. Ali sa cigarom, naravno, Bogu se ne kadi, nego kome? Neprijatelju, demonima, satani, ali tako? Dragi moji, da li sam upravo ili ne? Da li mi sam upravo ili ne? Napišite slobodno. Сесил kaže, побегao mi, Keni Bisahu, Zoti Beki ovdje, dobrodošao. Šta kaže ovdje, znači, beži mi komentari, čuna stvar. Zašto mi Bože, sad ću da pročitam. Сесил nisam mogao, ne mogu da dobijem komentar tvoj. Ismet kaže, Miki Merem, dobrodošao, brate Mira Pavlović, blagoslov Boži. Bez molitva, bez Boga, bez Duha Svetoga ne možemo biti sa Isusom, nažalost, tako je. Nevolja, Vek Denisa, Bajram, dobrodošli. Salomon kaže, 3. Korinčanima 7.2. Druga Korinčanima misliš, brate moji, jer treća ne postoji. Prva i druga ima, 7. glava, 2. stih. Ajde da pročitamo šta želi da nam kaže brat Salomon. Samo da vidimo da li je prva ili druga Korinčanima. Znači Korinčanima, samo moment, da uzmemo u Bibliju malo veće slovo. Ima ovdje 3-4 Biblije, različne prevode. Znači prva ili druga Korinčanima 7.2. Ajde da vidimo prva Korinčanima 7.2 šta kaže. Ali zbog bludnosti neka svaki ima svoju ženu i svaka neka ima svoga muža. Amin. Možda je to htio da kaže brat. Druga Korinčanima 7.1, ok, druga Korinčanima 7.1, evo sad ćemo pročitati, druga Korinčanima 7.1. Imajući, dakle, obećanja ljubljeni, očistimo se od svake lage tijela i duha, amin, te izvršimo posvećenje u strahu Božemu, haleluja, Bog da te blagoslovi, brate mili, Refik Bajram, blagoslov Boži. Tamjan se ne kadi đavolu nego Bogu, tako je, brate moji, ali sa tutunom oni kade đavolu nažalost. Prijatelji moji, vidite li šta kaže druga Korinčanima 7.1? Imajući dakle svoje obećanja, znate ono, večni život i tako dalje, kaže ljubljeni, očistimo se od svake mane tijela i duha ili lagi ili mane, kako hoćete, te izvršimo posvećenje u strahu Božem. Vidite li, dragi moji, šta znači tamjan, smilja i zlato? Vidite li šta znači? Znači kadin, to je pušenje, pa onda korišćenje alkohola za uživanje, da se lumpi, da se znate ono, da se opijaniš, da ne znaš gdje si, šta si i tako dalje, droga, kockajne, igre na sreću, pušenje tih šiša, pušenje, ne znam, elektronskih cigara, mnogo poruka ima, braću, treba nam mnogo vremena da govorimo o svim, nazovemo to sve jednostavno poroci, nezdrave stvari s kojima nismo rođeni da nam budu potrebni, uopšte nam nije potrebno, tako? Voda nam je potrebna,
kao što mi je sada sva jako potrebna. Šedan sam. Oprostite. Znači, dragi moji, sa mnogim vernicima koji stvarno vole Boga srcem i dušom, vidim ih kako pušu, razgovaram, brate, sestru, zašto pušiš? Ne mogu, ovo mi je jako potrebno, ne mogu bez toga, sve sam ostavio, samo još ovo. Jedna sestra je rekla ovako, ako zbog moje cigare ne mogu ući u nebo, onda ja biram moju cigaru. Neće Isus da me za to ostavi. Jedan mali poruk. Šta mislite, slobodno napišite na komentar. Da li će ući takvi ljudi u nebo ili će ostati zajedno sa zlim ljudima i izgubiti spašenja. Cijeli život su služili Bogu. Šaban Zekir, dobrodošao, brat, blagoslov Bož. Šanut, blagoslov Bož. Na ovoj teku ka carstvo Bože bez Hrista Isusa ne možemo postići ni cilni spasenje. Josip kaže, ali ipak bolje biti pijan nego star ili lud. Jugoslovenska pesma što je bilo i Bosanci, jel tako? Bolje biti pijan nego star. Prijatelji moj, narode Boži, moramo znači da se obučimo u Hrista Isusa, da budemo slični, bar, ako ne mnogo, bar 20%, bar 50%, ajde da postignemo. Možemo postignuti karakter Hrista Isusa, bar 50% da budemo slični njegovom karakteru. Silom Duha Svetoga, naravno, ne našim silama, nemamo za to silu. Prijatelji moji, šta je Božja volja u svemu ovome? Čitamo, znači, 1. Solunjanima, 4. glava, od 3. do 5. stih. 1. Solunjanima, 4. glava, od 3. do 5. stih, kaže ovako. Ovo je volja Božja. Vaše posvećenje, znači vaša svetost, vaš svet život. Recite me, može li čovjek sa cigaretom u ustima, hrišćanin, da bude svet? Molim vas, svi koji pušite, vi razmislite i napišite. Salomon kaže, Božji zakon se ne menja, a mi želimo da Bog za nas menja zakon. Tako je, brate moji, vidite li kako Salomon, kakav dobar komentar je dao. Božji zakon se ne menja, mi želimo da Bog za nas menja zakon. To je nemoguće, jel tako, brate? Nizar Ben Maid, dobrodošao, Bajram, blagoslov Božji. Vesi, dobro dojde, sestro, blagoslov Božje, odavno te nemam. Prijatelji moji, šta je volja Božja? Naše posvećenje, naš svet život. Šta kaže dalje? Da se udržavate od bludnosti, da svatko od vas zna svoje telo posjedovati, imati ga u svetosti i poštovanju. Poštovanju prema Bogu, svetosti prema Bogu. A ne u pohotnoj strasti, kao pogani koji ne poznaju Boga. Vidite, dragi moji, sve ovo što smo negativno večeras govorili za naše navike, porake i tako dalje, su pohod, strast koji pogani imaju. Ljudi koji ne poznaju Boga. Kako ćeš ti, čovječe Božji, koji poznaješ Boga, da tvrdiš i dalje da sa cigaretom u ustima i isporoci x negativnih stvari u karakteru, da govoriš da ćeš biti spašen i da slaviš Boga tvojim načinom životom sa dimom oko sebe, sa tim kadinjem. Katica Matković, blagoslov Božji, dobrodošli. Prijatelji moji, moguće li da budemo sveti, da imamo posvećen život, da slavimo, hvalimo Boga ako se ne promenimo i ne ostavimo ove navike, ove slaste koji su paganske, koji imaju ljudi koji ne vjeruju u Boga, koji ne priznaju Boga. Kakva je onda razlika između pobožnog i bezbožnog ako mi imamo slične navike i želje kao pogani koji ne znaju za Boga? Onda jesi ti Božji čovjek ili šta si? Miki kaže, Isusovo posljedno pitanje bilo je, Petar, ljubiš li me? Zato svako treba da se pita da li istinski služimo i volimo Boga. Amin. Brat Salomon kaže da pročitamo Rimljanima 12. glava 1. stih. Rimljanima 12. glava 1. stih. Hajde da pročitamo. Nije na odmet. Prihvaćam svaku primjedbu, svaka komentar, pozitivan, negativan. Rimljanima 12. glava 1. stih. Zaklinjem vas zato, braću, milosrđem Božim, da prikažete tjelesa svoja za žrtvu živu, svetu, ugodno Bogu, haleluja, tako da vaša služba Bože bude duhovna, haleluja. Vidite, on nadograđuje moju propoved, Bog da te blagoslov, Salomone. Josip kaže, kako da znaju Boga kad u njega ne vjeruju? Nažalost. Slušajte li, dragi moji, Rimljanima 12.1, zapišite se ovaj stih. Vi koji se pravdate
да можемо са пороцima учи у Царство Небеско. Видите што, слушайте што каже. Заклинем вас, пазите, значи преклинех, заклинех да прикажете или да дате телеса своje за жртву живот. Значи, то е жртва, драги мои. Ево го, напише нам Даниел, Бог да те благослови живот. И тако смо посвечени. Каз жртвима, значи, свете навики, свете пороки, свете негативни ствари у нашем карактеру, драги мои пријатели. Халелуја, амин. Ево крчем камеру да читамо следече. Значи, читамо у Филиплјанима 2 од 12 до 15. Наравно, јас сам мало скратио, оно што е неважнije, да немамо пуно тога. Филиплјанима, друга глава, од 12 до 15 стих читамо. Љубljeni мои, послушни као увек биесте. Слушате, послушност, драги мои. У свему овоме, кад силом Духа Светог, у крви јагнете, оставимо овај порок, критику, оговарење, негативни карактер. Mi smo onda poslušni, kaže kao poslušni, znači u mnogim stvarima mi smo poslušni Bogu, ne samo kao ono za moje prisutnost, nego mnogo više sada. Pazite, sada ovo je značajno. Sa strahom i trepetom radite oko svog spasenja. Slušate li, dragi moji? Ove su strašne reči, a? Sa strahom i trepetom gradite ili radite svoje spasenje, dragi moji, vidite li? Nije to šala, spasenje nije jednostavno kao što mnogi prikazuju. Da Bog u svojoj dobrohotnosti izvodi u vama htjeti djelovati. Znači, ko je taj? Kad ti gradiš tvoje spasenje sa strahom i trepetom, onda Bog je taj koji čini da deluje u tebi Božja reči, molitva i Sveti Duh. Sve činite bez mrmljanja i okljevanja, da budete besprekorni i čisti. Slušate li? Besprekorni i čisti. Pazite sada. Deca Božja neporočna, znači bez poroka, posred porode izopačena i lukava, u kojem svetlite ko svetla u svetu. Filipljanima 2 od 12 do 15. Slušate li svete reči Svetoga pisma, dragi moji, Biblija šta kaže? Aleksandra Kohemberg, Igor Čambazov, Ladi, dobro dođete, blagoslov Boži, Zubikor Koruna, blagoslov Boži, dobrodošli. Старешина Исмет каже, Бог kada je pozvao Avrama, pa mu je rekao, budi pošten i neporočan. Tako je, brate moji. Budi pošten i neporočan, jer Bog se ne menja. A kako ćemo mi učiti sa porocima, nema šanse. Tako je, nažalost. Nažalost, to mnogi ljudi ne shvaćaju, ne razumiju, ne prihvaćaju. Kao Kain. Misle da, kako on misli da će biti spašen, da će biti spašen. Ne može kako mi mislimo. Kako kaže, dragi moji, Božja reč, Sveto pismo. Tu imamo sve upute, dragi moji. Sveto pismo, kako kaže, to je Božja volja. A ne kako ja mislim i kako ja želim da idem na nebo. Nema šanse kako ja hoću. Sara, blagoslov Božji, dobrodošla. Denis Legenda, i tako dalje. Zuhra Bušom, dobrodošla je. Ramček, gdje si, brate? Ja sam ovdje u Skopje. Dođi kod mene da sedimo, da govorimo. Ovdje sam u Šutka, Skopje. Svako telo čovjek samo odgovara, to je samo pomena od Boga da čovjek znaje što je dobro i lošo zaradi zaštite od nesvojene, nepotrebni raboti vo телото za nepotrebni za zdravje i zdravo telo i dug život. Tako je, brate, Bog da te blagoslovi. Prijatelji moji, slušatelji šta kaže Božja reč i šta kaže naš prijatelj Ramče koji je musliman, Bog da te blagoslovi, brate moji. Prijatelji moji, narode Božji, kao što sam na početku znači rekao, mi trčimo u ovoj borbi. Mi trčimo da pobedimo sebe, mi trčimo da pobedimo zle navike, mi trčimo znači ka cilju, a taj cilj je Hristos, život večni, dragi moji, koji nam je Bog poklonio znači u Spasitelju našem Hristu Isusu. Znači, kao što sam rekao na početku, kao što nosi naša tema naslov, molitva i Biblija čine nas svetim. Molitva i Biblija čine nas svetim, dragi moji. Ali nažalost, mislim da je jasan sada odgovor zašto mnogi ljudi koji veruju Boga, koji se mole Boga, koji pevaju Bogu, koji se klanjaju Bogu, nisu postali sveti, nisu postali čisti, nisu postali u zdravim navikama da budu znači zdravi i da imaju dobro zdravlje, to jest zdrave navike, zdrava hrana, zdravo piće, znači da nemaju one poruke alkohol, droga, cigareta, ne znam šta, elektronska šiša,
не знам више како да ги назвам тие порука. И не сам, значи, nije mi cilо пороцima да говорим, значи, од тим злим навикама, похотне сласти кои имају безбожници, пагани. Па дали смо ми пагани? Дали смо ми безбожници? Па веруваме у Бога, клањамо се Богу, кој што смо видели на слици, лицем на колена, а sa друге стране имамо зао карактер, лоше понашење, безобразни смо, дрски, груби, и tako dalje, пуни са пороцима. Драги мои, такви люди кои се називају верницима, завршиче као Каин. Завршиче као Каин. Маријана, благослов Боже, добродошла. Ево, сад сам те видео, слава Богу. А Доро, јас сам овде, брате, вели, никад ме не видиш. Опрости, Маријана. Некад иду коментари брзо и не могу све да вас прочитам. Опрости ми, сестро, не е намерно. Жртва, шта е жртва? Зар данас не е жртва да се одречеш од самог себе? Тако е. Да будеш у заедниче са Богом. Тако е. Да поможеш шириш Божу реч. Амин. Да не будемо кој Јона. Бог нас изабрал, зато не треба да напуштамо Божи пут. Амин, амин. Неки су још горе од пагана или погане. Тако е, брате мој. Наше тело е свети храм, каже Саломон. Бог да те благослови. Тако е. Свети храм, где живи Свети Дух. И како може Свети Дух да живи човека кој има безобразен језик? Јас сам се прекјуче, изненадио еден брат кој е стар у вери, кој е 30 година вери у Бога, значи као христијанин. Нешто тамо нису го услужили, али не било, значи, намерно, био ми нешто тамо покварено, па смо рекли дојде за 2 дана и пред мене заборави да е со мном у друштво, да ја то мрзим и не волим. Опсу околу сваки паган човек, знаете, нечу да се изразим. Шта ти, брате, ти си христијанин, ти вериш у Бога? Како смеш такво реч да опсуеш луѓе? Пош нису ти урадили никакво зло, значи нису те одбили, нису те жалостили, само су ти рекли не ради сада то, мораш дојти други ден. Како може такав човек представljati Бога, представljati верни Божи народ? Šta je dokazao? Da je isti, znači da za njega Bog ne postoji, da ništa nije boli od pagana, od bezbožnika. Liljana Lavica, dobrodošla, blagoslov Bož, sam Kosovar i ti, brate, dobrodošao. Ljudi moji, žalostno i strašno je, znači, kakvi smo mi postali. A to je problem, sad ćemo to razmatrati, znači, razmatrati ovu stvar. Nadam se da se gleda na kameri sve. Oprostite. Значи, драги мои, ви видите на сликачку човека кој се моли на колена и sa леве стране, значи, фарисеи, садукеи, свештеници, старешини и тако дале. Пазите, значи, Библија и молитва. И ови имају то, и овај човек има то. Значи, обичан човек, верник. Значи, и учени луѓи, и теолози, и старешине, и пропоеници имају, значи, Библију и имају молитву во својом животу. Али, драги мои, една група од нив имају себе охолост, а друга група верника имају себе поносност. Тоа е проблем, драги мои. Тоа е проблем данашница. Тоа е проблем што данас, значи, доктор Бруда, добродошол, благослов Божи. Тоа е проблем луѓе кои данас верују Бога. Гарио оркестар, струја, благослов Божи, добродошол. Пријатели мои, ајде сега да видимо шта значи охолост, а шта значи понизност. Ајде да прочитам, значи јас сам тоа написал, кратки речи. Значи охолост шта е? Охолост е себична. Охолост е слепа, охолост е безосеќена, нема осеќај. Охолост е поносна, охолост е горда. И тако дале, има многу тога да кажемо шта е охолост, драги мои. Има ли овога у нашем животу? Фуни Мемо, добродошол, благослов Божи. Пријатели мои, народ Божи, веќе сотону njemu, а Бог му е само параван. Тако е, нажалост. Ми каже, не треба човек само да се моли, него не треба човек само да чита Библију. Да, тој е окей, али ако не радиш, ако немаш дела, онда свети е бадијава, свети е джаба, значи. Ако не ради, нека не еде. Тако е, брате мои. Надам се да сте ме разумели. Вера без дела е мртва. 100% Мики управо си. Пријатели мои, видите ли шта значи себично? Јас сам напишал 4-5 ствари особине. Себична е
oholost, slepa je, bezosjećajna, ponosna, gorda i čiji su to osobine? To su osobine demona. A upravo to imaju ljudi koji veruju u Boga, koji tvrde da su učitelji, starešine i tako dalje, propovednici, ne znam šta. Prijatelji moji, ajde da vidimo šta je poniznost. Šta je poniznost, dragi moji? Poniznost je, znate, Galatima 5, 22, 23, ja sam samo kratko tu stavio mir, ljubav, trpljenje, radost, sila, pobediti telesne želje i 3 tačke i tako dalje. Znači, ovo su osobine Spasitelja Isusa Hrista, haleluja. Sada, dragi moji, koje osobine imamo u našem karakteru? Ovo ovde ili ovo ovde? I tu se vidi, znači, da li je Biblija i molitva uspjela silom Duha Svetoga da budemo u poniznosti. Znači, bez poniznosti, dragi moji, ne možemo biti pobednici. Čitajte 4 evanđelja i vidjet ćete koliko je ponizan bio naš spasitelj, dragi moji, Hristos. To je nevjerojatno. Salomon kaže, poniznost je skromno priznanje svojih granica. Tako je. Erđan Danila, gdje ste? Dobrodošli, blagoslov Božji. Oprostite mi, prijatelji moji, narode Božji, nažalost, kako i šta da kažemo, brate, neko mi je poslao kameru na TikTok, ali kod mene nešto ne funkcionira, oprosti mi. Ljubav je najveća, tako je, brate moj. Josip kaže, oholost je samo ja. Aha, ovo je najtačno, oholost je samo ja, tako je, brate moj. I kad neko kaže da je ponosan ono, demoni gori iz takvih. Već je sotino njemu, tako je, brate moj. Vera sprovodi delom na veru, duhovnu praksu, amin. Ponizno se na kolenama, Bogu se klanjati i moliti, amin, amin. Slava, čast Bogu, dragi moji. Ovo je veličanstveno vaše učestvo u večerašnjem propovedi, haleluja. Tako želim da budete uvijek aktivni. Deki, gdje si, brate, blagoslov Božji, dobro došao. Johnny, Kapital, pozdrav, brate, prijatelji moji, Bog da te blagoslovi. Ljudi moji, narode Božji, zapamtite jednu stvar. Biblija i molitve nas čine svete, ako smo i poslušni u svemu. Jel tako ili nije tako? Sjećate se naše majke Eve. Ona je bila sveta, ona je bila čista, ona je bila, znači, u zajednici sa Bogom, ali zato što nije bila poslušna, izgubila je večni život i donela virus greha, donela je zlo na svetu, nažalost. I mi isto, ako nismo u svemu poslušni, znači ovo što smo večeras proučavali, znači sve ove karakterne osobine demona, sve ove poroke, sve ove mane u našem karakteru, onda mi pokazujemo da mi nismo poslušni Božjem duhu, jer Božji duh dolazi kod nas, živi u nas i govori mi, veli nemoj tako, veli nemoj tamo, veli nemoj to da gledaš, veli nemoj to da pipaš, nije to za tebe, ti si Božji čovjek, nemoj tako da radiš, nemoj tako da govoriš. I kad mi tako ne slušamo, uradimo kontra, mi smo neposlušni kao naša majka Eva, idemo u propast. Nema večni život, dragi moji, za neposlušne ljude koji nisu poslušni Bogu nebeskom. Nažalost, tako kaže Božja reč, jel tako? Ajde sada da se ohrabrimo. Ovo je zadnji stih za večeras, dragi moji. Ako neko misli da ne može da pobedi ovaj porok, ovu negativnu stvar u svom životu, ovu manu u karakteru, onu stvar, ovu stvar, ovaj greh, ovu požudu, onu slas, onu stras, 1. Petrova, 5. glava, 7. stih šta kaže? Sve mogu u Isusu Hristu koji mi silu daje, haleluja. Koji mi silu daje, haleluja. Sve mogu u Isusu Hristu koji mi silu daje. Možeš da pobediš i drogu silom Duha Svetoga. Možeš da pobediš cigarete silom Hristove krvi. Možeš da pobediš svoje ja silom Božom. Možeš da pobediš sve mane i želje silom Božom, dragi moji, u Isusu Hristu, krvlju Hristove koja je prolijena na krstu Golgote. Da li laže Bog ili mi lažemo, dragi moji, kad kažemo, ne mogu, nemam silu za to. Ne zato, nego zato što ne želimo i kao što kaže Josip, na kolena i molite, amin, amin. Bog da nas blagoslovi, dragi moji, da shvatimo i razumemo da Biblija i molitva nas čine svetim, ali samo ako smo poslušni
Библии, ако смо послушни Духом Светим, ако смо послушни Божјoj воли кој е изражено 10 светих заповести, onda smo mi sveti i čisti. Poslušnost je broj 1 da budemo sveti, čisti i pravedni. Jer Hristos je naša svetost, jer Hristos je naša pravda. I ne možemo da se pravdamo, ne mogu da pobedim taj porok, ne mogu da pobedim tu slabost, ne mogu da pobedim moje oči, ne mogu da pobedim moj jezik. To je laž, to nas Satana laže, dragi moji. Jer 1. Petrova 5. glava 7. stih kaže, sve mogu u Isusu Hristu, koji mi silu daje. Znači, on nam daje silu da se mi promenimo i nanovo rodimo i postanemo sveti u njegovoj krvi. Halelujah, amin. Nadam se, dragi prijatelji, da smo se ohrabrili večeras i posjetili da Bog je svemoguć. Kad mi ne možemo da pobedimo neku manu u našem karakteru, porok, manu, slabost, onda mi proglasimo Boga za nesvemoćnim. On je moćan, ali nije svemoćan. Da, tim tvojim ponašanjem, tim tvojim porukom, tim tvojim karakterom, tim tvojim mislima, tim tvojim jezikom, ti dokazuješ da Bog nije svemogućan. I za takvi ljudi nema mjesta u Carstvu Božjem, nažalost, dragi moji. Zato promonimo se, nanovo rodimo se u sili Duha Svetoga koji nam daje moć, silu sa neba. Halelujah, Bože naš, koji se na nebesima, slava ti, hvala ti, čast. To smo mogli večeras proučati u značajnu temu. Tvoja reč i naša zajednica s tobom u molitvi nas čine svetima, jer tada silazi tvoj Duh Sveti i obuzima nas. Ali, Gospode, nažalost, mi smo navikli da budemo tebi neposlušni. Privlači nas ovaj greh, ovaj porak, ova stvar, ovo zlo, ono zlo. Nekako nam je to postalo kao, ne znam, kao nešto normalno za život, kao trend, kao stil života. Oprosti nam, Bože, oprosti nam i blagoslovi nas da umre u nama sve to, da nemamo želju da idemo za putem zla i da sledimo Satanu i demoni njegove. Blagoslovi nas u krvi jagneta Hrista Isusa, da idemo stopama Hristovim, da sledimo našeg spasitelja Isusa Hrista. Bože naš koji si na nebesima, blagoslovi nas i posveti nas da živimo po tvojoj svetoj volji, da budemo sveti, čisti, pravedni i od svega oslobodi nas. Daj nam silu tvoju moć sa nebesima, da pobedimo i raskinemo te okove koji nas drži u raznim porocima i strastima. Mi te volimo i obožavamo, Oče naš koji si na nebesima, i hvalimo te u ime Isusa Hrista. Slava ti, čas veličanstvo. Halelujah. Amin, amin, amin. Osana tebi, Bože naš. Amin. Hvala i slava čast Bogu, dragi prijatelji, što smo mogli večeras da se ohrabrimo, da se posjetimo, da se poučimo. I Bog da vas blagoslovi za obilne komentare, za vaše mišljenje koje ste podelili sa svima nama. I to je, znači, isto propovedanje, učestvovanje u propovedi kad pišete komentare. Bog da vas sve blagoslovi. Sutra brat starešina Emilio ima, znači, propoved u 21:30, znači, mi smo sad sa letnim vremenom promenili, pomestili za pola sat, jer ljudi dođu kasnije, sad je dan veći. Znači, svako večer u 21:30 se skupljamo da poučamo Božju reč. Sutra uveče, znači, petak, subota i nedjelja, vi koji ste u Makedoniji, pogotovo u Skopje, znači, sutra petak, subota i nedjelja, u 19:30 govori, ima evangelizaciju, znači, Tomislav Terzin. To nije propovednik, to je naučnik, na visini naučnik, znači čovjek koji je mnogo cenjen, znači on je već u Skopje, on će da svedoči, da dokazuje Bože postojanje, jer je sam bio doskoro ateista i nevernik i bezbožnik i paganin i šta znam tako dalje, ali Bog je preko nauke njemu pokazao da on postoji. Halelujah. Dragi prijatelji, ja ću pustiti malo kasnije reklamu u tome. Ko ste ovdje iz Skopje, javite mi se, možemo doći po vas da vas uzmemo i da zajedno idemo svako večer, znači u 19:30 u Karpoš, Skopje Karpoš, znači jedna sala tamo, imamo adresu, daćemo vam, ako možete sami otići, izvolite, dođite. Idući vikend, odnosno četvrtak, petak, subota, Bog nas se blagoslovi da idemo ponovno na Kosovo, propovedamo, evangeliziramo u Pristini, ponovo, braćo i sestre i prijatelji, molite se za nas. Sa sestrom Dijanom ćemo ići da evangeliziramo ponovo u Pristinu 3 večeri. Bog sa nama, Bog da nas sve blagoslovi, posveti i blagoslovi da mu budemo poslušni. To je najveći, najbolji uslov da se predamo Bogu. Halelujah. Amin.